Mi se nalazimo u gradskoj upravi, a sa mnom je Mimica Kostić-Đorđević, novi član gradskog veća, ona je zadužena za poljoprivredu. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, Ivana. Preuzeli ste nove dužnosti, pa najpre da čujemo šta ćete to konkretno sada raditi na ovom novom poslu, novoj funkciji. Kao gradski većnik grada Pirota zadužena sam za oblast poljoprivrede i ruralnog razvoja, a konkretno moje zaduženje će biti da aktivno učestvujem u radu Fonda za poljoprivredu, gde ću biti u mogućnosti da predlažem neke nove mere koje do sada nisu sprovođene na našoj teritoriji, gde ću davati neke nove inicijative koje takođe mogu da se uvrste u program mera za narednu godinu. Ono što će takođe biti moja obaveza je da aktivno učestvujem u kontroli namenskog trošenja sredstava onih poljoprivrednika koji su već dobili sredstva iz Fonda za poljoprivredu grada Pirota. Ovo je vama oblast dobro znana, vi ste u tome već dugi niz godina, konkretno koje aktivnosti još ćete obavljati? Pa meni je velika čast i zadovoljstvo, eto, grad Pirot mi je ukazao veliko zadovoljstvo da eto učestvujem i da imam mogućnost da predlažem mere i kreiram tu agrarnu politiku grada Pirota, obzirom da sam ja agronom opšteg smera, da odlično poznajem teren i naša sela i poljoprivredne proizvođače i njihove potrebe, tako da se nadam da ću svojim stručnim kompetencijama da doprinesem poboljšanju života na selu i poboljšanju našim individualnim poljoprivrednim proizvođačima. Šta je ono što iz prakse ste primetili da negde najviše nedostaje ili da je poljoprivrednicima podrška potrebna u nekoj posebnoj grani oblasti? Program mera i konkurs koji je na snazi sada, ako Fond za poljoprivredu je 1. juna objavio konkurs koji je na snazi, naši poljoprivredni proizvođači se redovno javljaju u terminima po konkursu, znači od 1. do 5. svakog mesecu oni se javljaju. Program mera je odličan, znači za sve vidove poljoprivredne proizvodnje, obzirom da sam ja i agronom opšteg smera, pa poznajem sve te grane poljoprivredne proizvodnje, sve ono što jednom poljoprivrednom proizvođaču je potrebno na njegovom gazdinstvu, sve to ima u programu mera za subvenciju. Tako da i za sektor mleka i sektor mesa i sektor voća, povrća, cveća, vinograda, sektor prerade, koji je to unazad nekoliko godina se potencira, da naši poljoprivredni proizvođači mogu da proizvode sa dodatom vrednošću i postignu veću tržišnu cenu na tržištu. Ono što se takođe subvencioniše je i veštačko osemenjavanje, ono će doći na red tamo od 1. novembra, takođe se subvencionišu i kamate na kredite kod banaka, subvencionišu se premije za osiguranje i tako, znači, kažem, za sve vidove proizvodnje i sve ono što je potrebno, već postoji u programu mera, ali naravno uvek može da se nešto nadomesti, da se eto, razgovara sa proizvođačima, da i oni aktivno učestvuju sa mnom, sa Fondom za poljoprivredu u kreiranju tih mera za narednu godinu. Mogli smo da primetimo i prethodnih godina da se i tekako koriste ove subvencije. Prošle godine je 58 miliona bilo opredeljeno za ove namene i oko 1156, ako se ne varam, poljoprivrednih proizvođača je koristilo ove subvencije. I ove godine je budžet isti, nešto kasnije je raspisan konkurs zbog korone, tako da će i ove godine imati priliku da ulažu u svoje poljoprivredne gazdinstva koristeći subvencije grada Pirota. Tako je, grad Pirot je jedan od retkih gradova i lider je u Srbiji po korišćenju tih subvencija i po izdvajanju, novčanom izdvajanju. Znači, počelo se sa nekih 500.000 dinara, a dostigla se sada cifra od 50 miliona dinara za sve vidove proizvodnje, što je jako dobro za našeg individualnog poljoprivrednog proizvođača. I znači, moram da pohvalim i gradsku upravu i Fond za poljoprivredu na izdvajanju. To su uglavnom sve direktna davanja poljoprivrednim proizvođačima, gde oni mogu da ulažu i u opremu i u mehanizaciju, apsolutno u sve vidove proizvodnje. To ćemo se truditi u narednom periodu da malo i poboljšamo, da oslušnemo teren, da vidimo šta njima treba, naravno i da kontrolišemo one koji su već dobili ta sredstva, tako da mislim da će da to bude dobro. Opet kažem, meni je čast i zadovoljstvo što sam dobila ovakvu ulogu da učestvujem u kreiranju agrarnog budžeta grada Pirota, a u isto vreme i velika odgovornost i obaveza. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, želim vam mnogo uspeha na ovom poslu. Hvala i vama.